I sad ste vi kao prvi put kod mene kući, okej, kuhinja, dnevna soba, gotivna slika, bla bla, ali onda ćete sesti ovde i pitati me, izvini, kakav je ovo znak, zašto kao imaš nacistički znak u kući? A ja ću reći, to nije nacistički znak, to je drevni kineski simbol koji su nacisti u određenom periodu preuzeli kao svoje, bla bla bla. Vi ćete mi tu oprostiti biti u fazonu, ok, ipak ti je normalna porodica, ali ako budemo krenuli ka terasi, a hoćemo, proći ćemo kroz sledeću sobu, gde ćete vi zateći malkice flajera na podu, kako ispadaju iz ormana, ali ih još ispadaju iz ormana. Stop genocidu, Falun Dafa. Onda ćete ugledati knjige, neku gomilu nekih knjiga, gomilu knjiga, gde piše kakve ove forme radili se o smetnji od strane demona ili o tome da tvoj učitelj preoblikuje predmete da bi te iskušao. Onda ćete zateći malo bookmarkera, još malo flajera, još malo istih knjiga, još malo flajera. Zatim malo vežbi, još malo knjiga i doći ćete do ovog postera gde nećete moći baš da se suzdržite i pitat ćete, a čime se tvoj tata bavi?